U resornom ministarstvu održan je sastanak 4 reprezentativna sindikata prosvete i članova ministarstva u vezi sa projektom Zdravitas. Pokretanje tog projekta trebalo je da počne danas, ali po svemu sudeći bit će odložen jer do dogovora na sastanku nije došlo. Današnji sastanak vezano za sprovođenje ovog projekta Zdravitas, koji je uveden u maju mesecu, a tek danas 22. novembra, smo kao napravili jedan sastanak na poziv ministarstva, to jest inicijativu sindikata. Nama je prezentovana ceo taj projekat Zdravitas, u kom pravcu će da ide, čemu je praktično namenjen i zaključak je bio da treba pripremiti javnost, treba pripremiti roditelje, da učitelji, to jest nastavnici razredne nastavne i nastavnici fizičkog pre svega nisu bili pripremljeni za tako nešto, za tako jedan sveukupan poduhvat unošenja podataka, informacija o učenicima od trećeg do četvrtog razreda srednje škole. Tako da je to jedan ozbiljan posao. Dogovor je da se u ovom trenutku roditelji koji su dali svoju saglasnost da se mogu unositi podaci o svoje deci, da se ti podaci koriste do daljnjeg, da se u ovom trenutku stopira sam Zdravitas, a da se umeđu vremenu pripremi javnost, da Ministarstvo prosvete pre svega pripremi jedan razgovor, prezentaciju društvo nastavnika fizičkog Srbije sa učiteljima, Savezom učitelja Srbije, da se to prezentuje, a pre svega da roditelji budu upoznati u čemu je suština samog uvođenja Zdravitasa. A mi bi pre svega trebali da se usaglasimo. Znači, vrlo je važno pripremiti teren, pripremiti javnost, pripremiti roditelje, pripremiti učenike, između ostalog i predočiti zaposlenima koji je to njihov posao, edukovati zaposlene kako će se unositi podaci, jer postoji jako velika bojazan, sve ono što nije dobro objašnjeno, to vodi ka nizu kalkulacija, dezinformacija, nagađanja i tako dalje, a svaki roditelj je vrlo osetljiv kad je u pitanju naravno svoje dete, tako da ja očekujem da će sigurno trebati jedno par meseci, tek sledeće godine od maja meseca da ćemo imati veći procenat uključivanja i roditelja i dece u ovaj projekat.